Inače nisam vozila van sve do sada jer sam želela prvi utisak i impresiju s vama da podelim. Imamo u ovim sedištima sve funkcije masaže, grejanja, hlađenja, baš kada padne večer, onako poprilično izgleda lepo i drugačije. Motor sija, mislim da ga niko pre nije otvorio. Asistencije su na svim mogućim mestima i što se tiče svega i olakšane vozaču. Dobar dan, dobrodošli u novi video. Ja sam Maja, vi ste na kanalu Hot Heels. Danas testiramo S-klasu u kategoriji van. U pitanju je Mercedes V-klasa u, da kažem, potpuno izmenjenom ovom prednjem delu, to jest restyling ili ti facelift, a onda idemo na zadnji. Zadnji deo nije toliko izmenjen kao što možete da vidite, podsjeća na one sve njegove prethodnike, jedino su štop svetla drugačija. Felne idu od 17 do 19 inči, to jest njihova veličina se kreće u tim nekim razmerama. Interesantno je što me baš ova felna podsjeća na one sa G klase manufaktur koje smo viđali u nekim od prethodnih videa, tako da svaka čast na izboru ove estetike felni gume. Njegova visina je negde 1,90 m, što se da videti po meni, ja sam negde 1,80 m u štiklama, a njegova dužina je 5,40 m, tako da su tu negde S-klasa i ovaj van iza mene. Još jedan lep detalj sa S-klase koji mu onako daje osjećaj i izgled i veliku eleganciju, to jest visoku, a sada idemo na motor. Lepo se otvara, motor sija, mislim da ga niko pre nije otvorio. Ovako, 237 konja, 510 Nm, motor je naravno 2.0, nije toliko impozantan kao i njegova pojava. Što se tiče zapremine gepeka, tačnu zapreminu ne možemo da kažemo, niti ona fabrički određena zbog ovih šina koji se nalazi ovde i ovog ugođa i komfora koje mogu zadnja sedišta i putnici koji se voze iza da prilagode sebi. Tako da čak do recimo skoro kraja ivice gepeka ova sedišta mogu da se pomere nazad, tako da je komfor čitav posvećen putnicima koji su iza. A totalna zapremina ovog poslednjeg, ovog zadnjeg dela ovde, ogromnog, kada se izvade sedišta, jeste oko 2000 litara, što nije ni malo, ali da vam kažemo sada konkretno koliko se ovde može spakovati kofera, moje žensko mišljenje jeste da možemo da odemo na jedan duži put i da tu mogu da stanu onako 4-5 velikih onih najvećih kofera koje ja obožavam da ponesem, ali nažalost nikada imam gde da ih nosim, tako da uvek bude jedan. A zato sam stavila autić svog sina koji može da se uparkira i eventualno još dva ovakva iste, što bi njemu bilo savršeno. Jedina mana što se ovaj gepek, to jest vrata, otvaraju poprilično, kako da kažemo, poprečno, tako da treba oko 1,5 m sigurno prostora da ostavite kada planirate da iznosite neki teret iz njega, ali zato je zatvaranje prilično lako. To Mercedes sve omogućio i posvetio svaku sitnicu luksuzu i komforu. Ali jedan bitan deo smo namerno izostavili, da vam pokažemo da je Mercedes ipak mislio i na to kada nemate dovoljno prostora i kada ste onako malo sa teretom, ne baratate baš najbolje, otvorite ovaj gornji deo gepeka, ubacite stvari, zatvorite, morat ćete na gurku, nemamo za ovo prekidač i onda je to dosta lakše. Evo nas u zadnjem delu koji je najlepši deo u ovom vanu. Jedno sedište je izvađeno, ovde zapravo dolaze 4 sedišta, ovo jedno ispred mene je izvađeno radi nekog boljeg komfora, kako bi putnik koji sedi ovde može da legne i spava, zato što je ovakav kombi sigurno predviđen za neke duže puteve. Nalazi se takođe ovo jedan stočić o kom ćemo sada malo više da pričamo i njegovim funkcionalnostima. Sedišta su udobna, tako da sve ono što ima S-klasa, prosječna S-klasa, ima i ovaj van. Sada najzanimljivija stvar u ovom kombiju jeste ovaj stočić koji se ovako pritisne, on izađe i imate onda jedan sto, drugi sto, možete da potpuno onako se opustite i odmorite sa pićem, hranom, laptopom, iPadom, beleškama, sveskom s beleškama i da obavljate sve svoje kancelarijske obaveze. Pored ovih obaveza koje možemo ovde da obavljamo, možemo i da uživamo u zvezdanom nebu. Kada padne večer, onako poprilično izgleda lepo i drugačije u odnosu, nigde nisam zapravo videla zvezdano nebo, a da sam se vozila u vanu. I opustimo se uz neki dobar film, jer ovde postoji i ekran koji se nalazi za to.
Pored opcije koju ovaj komfor pruža, to je ovo potpuno opuštanje i spavanje u ovom sedištu. Moram da spomenem jastuke koji su od prevrnute kože i podsjećaju me na one iz Maybacha, što mislim da ova V klasa i tekako teži. Onda imamo u ovim sedištima sve funkcije masaže, grejanja, hlađanja, baš na ovim motorićima koji se nalaze ovde bočno sa strane, što je, ja mislim, i više nego dovoljno. Opustite se, uživate uz neki dobar film ili radite na odgovaranju mailova i vi ste kompletni. A kako biste onako u najkraćem mogućem roku napunili svoj telefon, tu se nalazi bedžična punjenja koja su sada sve više zastupljena u svim automobilima, Porsche, Mercedes i ostali, što mi se baš dopada. A onda ovde takođe imamo i ove izlaske, to jest ulaske za kabel i za punjenje telefona u ovom ovde delu. Neću da zaboravim da spomenem odlično ozvučenje Burmaster koje se nalazi sa svih strana, tako da ozvučenje u ovom Venu je odlično. I još jedan detalj, a to su ove prelepi ovi tapaciri na vratima od kože i ovaj prelep konac koji, iako smo se vozili u V klasama, kada smo putovali recimo Livigno, Italija i slične destinacije, kad imamo dosta onako dug put, nisam nailazila na ovako dobru opremu, tako da koža na vratima, ovi zvučnici, punjenje i čitav ovaj sistem ovde za ova sedišta, digitalna, to jest motorići koji se nalaze, obaranje sedišta, spavanje u ovom kombiju, gledanje filmova kad zaokružuje na zaista jednu eleganciju i približio se S klasi. Nalazi se na prednjem sedištu vozača. Inače nisam vozila Van sve do sada jer sam želela prvi utisak i impresiju s vama da podelim, a ne kada kamere nisu bile tu, tako da hajde da vidimo pre vožnje samo kako i šta se ovde nalazi, šta su menjali. Dosta onako odiše luksuzom, uopšte nije nalik na sve one Vanove pre ovoga. Koža koja se nalazi svuda, komodna tabla ovde proštepana, onako baš podsjeća u ovim svim oblinama, u ovim tablama na ono S klasu. Ja ću ponovo da kažem to, ali zaista mislim da im je cilj bio da ovaj zapravo Van i svi sledeći budu sve udobniji koliko god je to moguće, naravno, iako to ne može da zameni limuzinu i S klasu, ali ovo je odličan njihov potez, to je Mercedesov potez da se neki detalji koji su krucijalni ovde promene. Što se tiče sedišta vozača, takođe ima motoriće, električno podešavanje. Što se tiče ovog ovde dela, isti ovaj touch koji se nalazi u S klasi nalazi se ovde. Imamo spuštanje, podizanje nivoa kombija, to jest Vena. Ovde se nalaze komande za zatvaranje bočnih vrata, levih i desnih, imamo klimu, podešavanje klime, podešavanje ventilacije, imamo takođe sve ovde prečice za navigaciju, za radio, za medije, imamo čak telefon koji se nalazi ovde, podešavanje jačine zvuka, imamo podešavanje vešanja koji se nalazi s leve strane, kamera i ostala prečica, to je koja je sada jedna novina, to je ova prečica za vaše favorites, to je za vaše omiljene neke stavke koje ne postoje ovde, tako da je vi sami kreirate. Ventilacija koja onako poprilično liči na onu u S klasi. Ekran koji je sada veći na svim ovim novim Mercedesovim modelima, dosta pregledniji. Ja zavrano što je ova kontrolna tabla totalno digitalizovana, ja bih to voljela da i dalje onako bude analogno, ali dobro. Volan maksimalno pokretan, mekan, menjač koji se naravno nalazi ovde sa desne strane, brisači, kontrola, žmigac i sve ostalo sa leve. Tako da sve u svemu krećemo polako u vožnju da vidimo kakav je ovaj kombi ili ti Van u saobraćaju. Možemo da vidimo na aplikaciji Car Vertical da kod ove Mercedes-Benz V klase, to je V250 koji iz 2021. km/h izgleda dobro, da pravni status izgleda dobro takođe, ali na oštećenju je potrebna pažnja. Onda imamo fotografije koje prikazuju šta se dogodilo i šta je dokumentovano na fotografijama, da je ova kilometraža prirodno rasla, ali kako spuštamo dole aplikaciju, vidimo da su bili oštećeni leva strana, zadnji deo i prednji deo. Oštećenje koje se dogodilo prvi put jeste 2021. u 11. mesecu i tu je oštećenje bilo nekih 1.200.000, tako da bilo je udaran čak 5 puta, što je nešto neverovatno. U Mađarskoj je posljednji put zabeleženo 2. meseca 2024. i tu je poznato da je oštećenje bilo između 2.400.000 dinara i 3.600.000 dinara. U opisu ovog videa se nalazi link uz pomoć kog možete da dobijete 30% popusta na Car Vertical usluge ili uz pomoć koda Hot Heels takođe isto važi 30% popusta, tako da svi na Car Vertical.
za volanom, moj najbolji i najlepši deo videa. Kombi se, nismo napomenuli, pali ovde na dugme koji se nalazi sa desne strane ispod volana. Start-stop dugme, što je dosta olakšalo čitavu vožnju. Konstatovala sam da se odlično vozi, da je upravljiv, da uopšte nije težak na volanu, što se do sada podrazumevalo kada sam, na primjer, vozila van koji smo recenzirali pre jedno par emisija, u pitanju onaj Beauty van. Tu je bilo dosta drugačije i onako servo nije bio jača strana tog kombija, dok sada je totalno nešto drugačije. Imamo već asistenciju koja se pali za ograničenje brzine. Mi smo prešli nekih 55, a bilo je dozvoljeno 50, tako da kombi prepun asistencije, to je nešto što je unikatno za Mercedese svih ovih novih generacija, jeste da postoje asistencija za sve moguće, čitanje znakova, assistant lane, tako da asistencije su na svim mogućim mestima i što se tiče svega i olakšano je vozaču da skoro pa ne razmišlja i ne upotrebljava mozak kada vozi bilo koji Mercedesov tip vozila, a ono što je zanimljivo jeste da su sad sve nove generacije uvažile to da je menjač 9-stepeni, tako da jedna još olakšavajuća okolnost za motor, manje napora, bolje dostiže neke brzine i obrtaje, tako da odličan za one gradske vožnje. S obzirom da je 2.0, verujem da nije veliki potrošač, pokušat ću da to pronađem sada dok tražim na ekranu. Pronašla sam prosek potrošnje je nekih 11,6 litara, ali s obzirom da je ovaj kombi došao sa nekog dužeg puta, relacija je bila nekih 1000 km, verujem da je ovo odlična potrošnja za tako dugu vožnju. Mercedes je mislio i na ove vanove i napravio jedan potpuno električan. Ne znam šta da mislim o tome, verovatno ću imati neko mišljenje kada budem vozila. Za sada mi zvuči poprilično odbojno, s obzirom da je van ili ti kombi napravljen da se prevoze, to je da se voze neke duge relacije ili da se prevozi teret ili da to bude sasvim nešto drugačije u odnosu na neko gradsko vozilo koje može da bude i potpuno električno. Kad smo kod snage, potrošnje, motora, meni se ovo čini, s obzirom da je dizel, da nije toliko i 2.0, da nije toliko jak i da ne može da odgovori svemu onome što recimo ja želim i navikla sam na bolje onako startovanje i bolje, da kažemo pod znacima navoda, potezanje i da je onako malo žustri u saobraćaju, tako da sam ja pakovala ovakav tip vozila, sigurno bih tamo štiklirala da motor bude dosta jači. I benzin. Već sam pričala o ekranu koji je 12,3 inče te neke veličine i rekla sam da mi se jako dopada, samo da bih voljela da je čitav ovaj deo i dalje analogni, zapravo je sada kako se nove generacije pojavljaju digitalan i verujem da neće odstupati od toga. Možda bude nekih restylinga koji će želiti da vrate duh onog starijega, ali nešto čisto sumnjam. Airmatic vazdušno vešanje, što je odlično. Ovom kombiju dodaje onako još višu dozu komfora, pogotovo iza i pogotovo kada se sedišta nalaze blizu zadnjih točkova i tu treba to dodatno ogibljenje onako da se naglasi, što je super. Imamo retrovizor koji je velik, pregledan i zanimljiva stvar jeste kada se ovako podigne na gore, on postaje digitalan i onda imate totalno uvid kao neki mali ekran, ali slika je odlična i uopšte da ne znam, recimo možda da sam malo pre ušla u auto, ne bih pomislila odmah da je digitalan. Tako da odlična stvar i jako praktična. Ekran je super, naravno Mercedes radi na tome da se što prostije koristi vozač i služi ekranom i da uopšte nema nekih nejasnoća i sve aplikacije su jako pregledne i sve prečice su baš dostupne vozaču, što je još jedan veliki plus. Pa da krenemo sa doplatama kad sam već kod vazdušnog vešanja i još svašta nešto sam nabrojala. Recimo Airmatic vazdušno vešanje je 2300, dok je pogon na sva 4 točka, što ne može da spada u fabričko, nego mora dodatno da se obezbedi, nekih 4000 evra, što je 6000 evra ukupno za neku udobnu vožnju, zašto je ovaj tip vozila i predviđen, tako da ja smatram da ovo nije puno. Zatim, 2 dodatna sedišta, 10.000 evra koje su potpuno opremljena sa masažama i ovim svim što smo govorili, grejanjem, hlađenjem, motorićima za sve pozicije sedenja
i ventilacija recimo za prednji deo auta, vozača i suvozača neke od 2000 evra. A onda imamo i još jednu najzanimljiviju i najbolju stavku po meni, a to je driving assistance, o kom sam takođe pričala i pomenula ga, tako da taj package, to je taj sistem, nekih 2000 evra. Zatim imamo rezervni točak i dizalicu oko 200 evra i krovne nosače 600 evra. Nadam se da vam se dopao video i ovaj kombi ili ti van kao što se dopao nama. Verujem da će vlasnik poslužiti za neka duga putovanja i da će ga služiti itekako dugo, s obzirom da je Mercedes nemački brend vozila poznat po izdržljivosti, da će to da bude odličan automobil. Tako da vidimo se u sledećem videu, hvala vam na pažnji, subscribeujte, lajkujte, komentarišite kako vam se čini vozilo, da li biste ga vi vozili, da li biste ga vi posjedovali i šta vam se dopalo, šta nije. Vidimo se u sledećem videu. Ćao!